Jednorog mehanoletač. Komodo, mehanomajstor. Miš, mehanobrzi. Bigfoot mehanorastezljivi. Animal mechanicals, mechana, can we do it? We animal mechanical can. We animal mechanical can. Otok Sjenica. Ekipa za pet kreće na zadatak. Dobro jutro, ekipo moja. Dobro jutro, Solo. Danas imamo velik zadatak. Vaše odredište je otok Sjenica. Sad je sezona polaganja jaja. Vaš je zadatak pomoći mami Sjenici izleći sva njezina jaja. Pomoći ćemo. Morate se požuriti. Jaja će se uskoro početi leći. Ekipo moja, možete li to? Mi možemo baš sve. Idemo. Evo nas na otoku Sjenica. To je vrlo velika sjenica. Mislim da će snesti jaje. Hej! Gledajte, jaje će se izleći. Leti u kućicu za ptice. Čini se da sve ide jako glatko. Ne znam zašto je sova mislila da je potrebna naša pomoć. Ne znam, izgleda da joj više ne ide. Mislim da si u pravu, Bigfoote. Mama Sjenica ima problema s novim jajem. Vjerujem da znam zašto. Njezin ključ se odvinuo. A njezin ključ je pokreće. Kao što i male sjenice pokreću njihovi ključevi. Stala je. Moramo je navinuti ključ. Ne mogu dosegnuti tako visoko. Ne mogu ni ja. Ko može dosegnuti tako visoko? Zato se zbilja treba rastegnuti. Čekajte malo, imam ideju. Ja se mogu rastegnuti do gore. Odmaknite se i gledajte moćnog Bigfoota. Mehanorastezljivog. Rastezljiv je kao veliki gumeni majmun. Skoro si uspio. Još samo malo. Može se Bigfoot još rastegnuti. Gledajte ovo. Imam te. Uspjelo je. Nese jaje. Još presporo.
Ovo će ubrzati stvar. Bigfoote, ma nije pametno više navijati tu sjenicu. Što ju više navijem, to će biti brža. Evo ga. Mislim da si ju previše navio, Bigfoote. O, hajde ptičice, snesi jaje. O, to je najveće jaje koje sam ikad vidio. Rekao sam ti da nije pametno previše navijati tu pticu. Ti? Ja... zaboravim. O, jaje. Pašće preko ruba gnijezda. Uhvatite ga. Držim ga. Ispustio sam ga. Izleći će se. Napola. Moramo vratiti jaje u gnijezdo da se izlegne do kraja. Idemo za njim. Držite ga. Ne puštajte ga. Jaje trči ravno prema kućici za ptice. Zaletjet će se u nju. Moramo ga zaustaviti ili ćemo imati divovsku kajganu. Netko ga mora uloviti. Ali tko je dovoljno brz za to? Jer to je izazov. Jer ekipa za 5 voli izazove. Miš. Mehano brzi. Hajde, Mišu, hajde, brže! Mogu ja to. Imam te. Bravo. Jaje će se zabiti u nas! Bježimo! Bravo, Mišu! Vratimo jaje natrag u gnijezdo. Malo je teško. Tko je dovoljno snažan da podigne jaje? Ja sam pravi izbor za taj posao. Rex! Mehano snažni! Da, Rex je najjači. Snažan kao titanski tiranosaur. Volim gledati Rexa kako diže teške stvari. Teško je. Rex, možeš ti to. Naša ekipa može baš sve. Ja mogu. Rex je uspio. Izleći će se. Odmaknite se, ovo će biti jedna velika mala sjenica. Baš je slatka. Pomogli smo da se sve izlegu. Ekipa za 5 izvršila je zadatak. Tako je. Mala sjenica je prevelika da bi
Morat ćemo napraviti divovsku kućicu za sjenice. Ekipo moja, možemo li to? Mi možemo baš sve!